Niko, vi, evo ovako to izgleda, kad cijel dan zezam tatu i mamu i neću da spavam. I onda dođe do ove faze. Niko, jesi u fazi? Ti ne možeš oči više da držiš otvorene. Čak se nije podbunio ni tucnu kad sam uzeo. Pljok. Jao, što sam kljoknuo. Mnogo sam kljoknuo. Jao, Bože. Moramo da te nosimo u krevetac, ne vredi. Pučko jedan.